okej, okay, u ovom klipu imamo prikazano koliko možemo da puzimo ispod Minecrafta, ne znam tačno kako da ovo prevedem, ali kroz jedan blok možemo. Zatim imamo pola bloka, tačnije imamo slab i ne možemo da ispuzimo ispod pola bloka. Tako da je to nemoguće. Zatim idemo na 1.6 blokova, verovatno što je kao honey blok malo niži, ali ne možemo. Zatim imamo 0.7 i zapravo možemo kroz 0.7 blokova da prođemo.